8 umetnika, članova Ivanovske organizacije Saveza slikara Rusije, koji su u gosti grada Šapca, iskoristili su, kako kažu, bezbroj predivnih motiva ovog dela Srbije kao inspiraciju za svoje slike. Više od 50 radova nastalo je tokom ove svoje vrste slikarske kolonije, a da ih je vreme poslužilo, kažu, bilo bi ih i više. Впечатления такие, как мы ожидали. Гостеприимная страна. Utisci su prelepi i gde god smo putovali u manastire, bili smo oduševljeni i jedino su nekoliko loših dana nas prečili da radimo. Ispostavilo se da smo radili 6 dana, ali naš kolektiv je složan i radan, tako da smo zadovoljni sa koliko smo uradili. Konstantinu Čistovu ovo je druga poseta Šapcu i učešće na koloniji. Группа собиралась как бы спонтанно, но в то же время... Grupa je oformljena spontano, ali dva slikara su drugi put ovde i to je nama pomoglo za razliku od slikara koji su prvi put ovde, koji su prosto se oči razbežale od lepote i znači zadovolje. Ruski umetnici kažu da je 10 dana malo vremena da bi se sabrali svi utisci o predelima i ljudima koje su upoznali. Veliki deo impresija poneće u Rusiju, gde će se u njihovom daljem radu sigurno prepoznati motivi i pejzaži koje će pamtiti sa boravka u Šapcu. Вы знаете, я поражена вашими краями. Zadivljena sam lepotom Srbije i vašim krajevima, prirodom i posebno sam očarana gostoprimljivošću vaših ljudi i da nisam očekivala takav prijem. Dobila sam zadovoljstvo radeći u ovakvim predelima i na ovakvom mestu. Slike nastale tokom ove kolonije biće prikazane na izložbi u Rusiji. Uz zahvalnost svima koji su omogućili njihov boravak i rad u Šapcu, ruski umetnici su zakazali ponovni susret naredne godine.